prvo evo moram da počnem ovako, ja se nikad nisam vozila helikopterom, tako da mi je doživljaj bio danas. I drugo, ovaj aeromiting je stvarno fantastičan. Mene to uvek vrati na neko, imam sina koji je bio, sad je veliki, ali kad je bio mali volio avione, makete da pravi aviona, tako da me to vrati u taj neki period njegovog detinjstva. I vrlo rado se toga sećam. Inače su mi utisci divni. Divan je ovaj svet koji je ovde i vidim po njima da jako vole da gledaju seriju Vojnu akademiju. Onako spojeno je nešto što je lepo i kako da kažem, marketinški vrlo dobar potez ovaj aeromiting sa glumcima koji su igrali u Vojnoj akademiji. Tako da se osjećam jako prijatno i lepo. Osjećam se kao na nekom divnom izletu, pravo da vam kažem, što su moji neki retki trenuci, tako da se osjećam vrlo fino ovde.